Dobar dan, dobri ljudi. Nastavljamo najgledanije jutro koje prati cijela Srbija. Evo mene iz redakcije. Pripremali smo jutarnji za sutra, a boga mi i za Vaskrs. Moje krucijalno pitanje na početku ili na kraju gostovanja, jeste li tu za Vaskrs? Mislim da svi u zgradi znaju to moje pitanje. Spremam ljude, radnu snagu, pravimo program na terenu. Ići će sve iz Vile Jovana. Zajedno ćemo da proslavljamo Vaskršnje jutro od 17:30 pa dokle nam Željko i Milica dozvole. 8-9 sati, koliko oni kažu da može, dotle ćemo da vozimo. Biće i orkestar, biće i peći ćemo i jagnje i prase i Vaskršnju, ja sam to nazvala Vaskršnja česnica, odnosno Vaskršnja pogača, sve integralno u programu, uz običaje, tradiciju, sve po srpski, onako kako Bog nalaže. Sa dušom, kakav jeste ovaj jutarnji program, pričat ćemo naravno o svemu, imamo iste rubrike, sve ostaje isto, samo ćemo izmestiti dešavanje prosto u krugu porodice, jer Vaskrs i Božić su praznici koji treba da se proslavljaju s porodicom. A Pink je porodica i ovo je jedna domaćinska kuća, tako će i biti. I druženim snagama ćemo napraviti još jedan iskorak i bit će to još jedna revolucija. To niko nikad nije radio ni na jednoj televiziji, ali ja sam, to je bila moja želja, i moj predlog mojim gazdama, oni su to odobrili i ja mislim da ćemo uspeti to da izguramo, da zaista postavimo neke nove standarde. Ja sam sve to i sačuvala za Pink. Imala sam različite i ponude i za slikanje i svašta nešto, ali prosto mislim da Pink televiziji dugujem sve što imam u životu i ovo je jedan vid neke naše sinergije da to napravimo da bude kako treba i da bude zaista onako dobro, da bude kvalitetno. Pa dobro, Jovan, ja sam prosto i sam i kao svi gledalci Pink televizije naučili radno i paradno kad se ti u pitanju. Tako je, nema spavanja. I naravno sa novim inovacijama u tom nekom novinarskom delu gde ti zaista podižeš neke granice, ne neke, nego te novinarske granice. Ali ono što je jako važno, to je ta čestitost, moralnost. Na kraju, kad pričamo o toj našoj tradiciji koju ti zaista neguješ, čuvaš, paziš, to je stvarno za poštovanje. Ako mogu, nekako tu sam da pomogu. Znači, bit ćeš na svečanom vaskršnjem doručku. Velika mi je čast i zadovoljstvo. Evo, pravimo ovdje sad spisak. Gostio gospodine Bakarec, jeste vi tu za Vaskrs? Ja sam uvek tu, ja nisam kao naša opozicija koja ide na holiday obavezni. Ima i toga. Jedno 5 puta godišnje. Ja uopšte ne idem na godišnje odmore. Iskreno vam kažem, ima već jedno 15 godina. Odustao sam od tog koncepta. Znači, ja radim non stop. Prema tome, uopšte ne izlazim iz zemlje i u Skupštini sam odabrao da ne putujem. Znači, evo, 4 godine sam poslanik, ja nisam član jednog odbora, jer nisam putovao nigde, ni u Srbiji, ni u inostranstvo. Ne želim da putujem u inostranstvo, želim da budem tu, da radim. Znači, odabrao sam taj posao i ja radim svaki dan. Nemam vremena za odmore, holideje, kao što ima naša opozicija. A šta su se sada razjedinili? Jesu se razjedinili opozicionari? Pa dobro, trče, traže novog gazdu. U panici su jadni. Zapad je otpisao Dragana Đilasa. Ima jedno mesec dana. Kako će mi Đikisa to preboleti? Njemu to još niko nije javio. Međutim, onaj Boban Stojanović mu je to u stvari javio u onoj emisiji. Utisku nedelje. Utisku nedelje, gde ga je u stvari odjavio. Jer Boban Stojanović govori u ime Zapada. Nije on to slučajno govorio. I bio je u pravu. Zato što Zapad ne može da odnese taj ekstremizam i Dragana Đilasa i njegove poraze. Pazite, on je izgubio 4 runde svih izbora od 2018. godine kad se vratio u politiku. Drugo, recimo, Dragan Đilas potpuno bez razloga vređa Krisa Hila, koji je fenomenalan ambasador SAD, ponaša se pristojno prema ovoj zemlji onako kako treba. Bori se za interes svoje zemlje, ali je pristojan čovjek. Zašto Dragan Đilas napada i Kristofera Hila i predstavnike Evropske unije? Prema tome njemu je došao kraj, pojavio se sad Savo Manojlović, koga projektuju, evo to odmah da vam kažem, da bude kandidat za predsjednika 2027. godine. Znači, Zapad ga projektuje, Savo Manojlovića. Sad je ovo mala priprema kao biće kandidat za gradonačelnika. On neće da uspe, naravno, ni u jednom ni u drugom, jer on ima druge svoje mane. Ali je ono bolje što on hoće da učestvuje na izborima i ono što je bolje od Dragana Đilasa, Savo Manojlović se nije toliko iskompromitovao. Dragan Đilas se kompromituje već 2 decenije. Savo Manojlović se iskompromitovao samo oko ekologije, samo 3 godine. I drugo,
pristojniji je mnogo od Dragana Đilasa. Tako da nama su potrebne nove snage u opoziciji, jer nama je potrebna drugačija opozicija nego što je ova Dragana Đilasa, koji su ekstremisti, nasilnici. To Savo Manojlović za sada još nije. Dakle, videli ste da ova grupacija koja je otpala od Đilasa, odnosno Đilas otpao od nje, to su ovih šest stranaka što izlaze na izbore, oni su odjavili Đilasa, što je jako dobro. Znači, udarili su mu šamarčinu koju mu nikad niko nije udario. Znači, šest stranaka Đilasovskih izlaze na izbore, tri ne izlaze na izbore. Ali su tih šest stranaka pokušale da se prišljamče Savi Manojloviću, koji ih je odjavio. Rekao je, ja izlazim sam na izbore i to je ispravno. Jer šta će mu oni? Oni su se kompromitovali s Đilasom koliko neki duže, neki kraće. Tako da, kao što imamo Nestorovića kao novu političku pojavu od prošle godine, imamo sad Savu Manojlovića, imat ćemo druge, zato što je Srbiji potrebna jedna konstruktivna opozicija. Evo, sa tim ću da završim. Recimo, kao što je Narodna stranka. Dakle, to je prava opoziciona stranka. Predvod je gospodin Sada Gajić. Vuk Jeremić se povukao. Doživeo je izborne poraze i tako dalje. Gajić vodi stranku kako treba i završavam. Znači, Jeremić je pokazao kako pravi jedan čovek koji je shvatio neke svoje greške, pomaže predsedniku Vučiću. I ovaj kolosalni uspeh predsednika Vučića u Ujedinjenim nacijama, predsednik Vučić se zahvalio i gospodinu Jeremiću, koji je tamo otišao tri dana pre njega jer je bio predsedavajući Generalne skupštine 13. godine. Sve znam. Znači, i pomogao je, predsednik Vučić mu je zahvalio i to pokazuje koliko je važno kada radimo zajedno. Bravo. Dakle, kada opozicija i vlast rade zajedno. Narodna stranka će i dalje kritikovati SNS. To je slobodno da radi. Ali ovo je dragocen primjer. Znači, ovo je neviđeno iznenađenje koje je uspeh kolosalni predsednika Vučića, da je on uspeo da pomuti ove mračne i podle planove Zapada da nas stigmatizuju kao genocidnu zemlju. I to niko nije očekivao. Znači, takvu borbu za Srbiju sa takvim uspehom, znači, niko ja ne vidim ko je u istoriji Srbije ostvario u Ujedinjenim nacijama. Da, jeste. I drago mi je to da je Vuk shvatio te sve stvari, da je jednostavno ljudski postupio. Ja znam da će predsjednik to znati i da cijeni i da i svi od nas poštuju kada neko nije opozicija svoje države. Možemo da imamo različite stavove, ali u ovakvim situacijama kada moramo svoj sobstvenoj zemlji da pomažemo, nije više važno ni ko je koja stranka, nego stvarno ovo što ste baš lepo rekli, potrebno je da svi radimo interes u našoj zemlji, je li tako? Apsolutno je tako. A to, na primjer, jedan deo opozicije dalje ne shvata. Oni u istu trubu duvaju sve vreme, 12 godina. Bez rezultata. I to je razumno u smislu, u domenu naučno-fantastike. Kada sad doživljamo naučno-fantastiku od te strane opozicije koja sad i bojkotuje ove izbore, koja je količina izdajništva u njima? Koliko su spremni daleko da idu, a da izdaju svoju zemlju? Nikad neće narod ovaj zaboraviti da je ta opozicija koju vodi Dragan Đilas, dakle ta grupacija ljudi, tražila od Evropske unije da se uvedu sankcije predsedniku Aleksandru Vučiću, dakle Srbiji. A onda su tražili onu sramnu deklaraciju. A onda su molili Boga da izveštaj ODIHR-a bude toliko katastrofalan da oni na tome slave i na tim krilima da dalje dobijaju političke poene. Ali nemojte zaboraviti, ono strašno ono što se desilo u Ribnikaru, kada ono dete monstru pobila ono decu, na kojim krilima je ta opozicija koju vodi Đilas poletela. I onda kad sve to spojite, onda će dobiti najmračniju moguću tu političku čorbu koju ne može da kusa ni jedan Srbin u ovoj zemlji. I onaj ko nije Srbin, dakle i drugi građani koji poštuju ovu zemlju, to ne mogu da kusaju. Dakle, vrlo je danas jasno da je ta čorba smućena od strane Đilasa, Marinike i oni svi koji čine taj opus politički, da tako nazovemo, a da su to zapravo najveći izdajnici na političkoj sceni. Ja ne znam da li možemo da se vratimo 300 godina unazad, ali zaista to Srbija i srpski narod nisu doživjeli. Meni je jako žao što sam svedok tome da ta generacija koja će ostati, pamti će to jedno zlodelo. To što su oni uradili svom narodu, to nema nigde na svetu. To nema nigde na svetu. Dakle, da njima bliža
hrvatska politika, da je njima bliža politika koju zastupa Viola von Kramon. Dakle, Hrvati su njima vetar u leđa. Pored Jasenovca, pored toga što nam ne daju da odemo tamo da se poklonimo senima, Srbima i drugim građanima koji su pobijeni od strane ustaške države. Dakle, kad samo to uzmete, a onda uzmete političare koji direktno, kao Viola von Kramon, direktno želi da se meša u unutrašnje stvari Srbije i da menjaju izborne rezultate. I kad to dobijete sve, i kad vidite čije oni imaju podršku, da se ugledaju na Albina Kurtija, koji ništa drugo ne radi nego da pravi građanski rat i želi da napravi etničko čišćenje, da nema više nijedno Srbije na Kosovu i Metohiji. Kako može neko da glasa za tako nešto? Napokon Đilas je to shvatio, on je to potpuno razumeo i šta mu je sad ostalo? Pa ništa drugo nego bojkot. Bojkot, nema on drugog, on nema drugi izlaz. On je sad pred jednostavno ambisom i on sad šta? On sad samo možda kaže bojkot jer je gledao kako stoje stvari u ispitivanju javnog mnjenja. Jasno je vidio da njegovi birači dosadašnji okreću drastično leđa, neće da podrže tu izdajničku politiku jer sad je sve izašlo na vidjelo. Pao je sneg. Politički sneg, sve je zabelelo. Tragovi se sad vide. Ogromni tragovi, oni crni, najcrni istorijski tragovi koji će da idu u pravcu političkog smetlišta. Tamo mi je mjesto i buduće generacije će se sećati kao nešto najgoro što je moglo da zadesi Srbiju. E sad, mene interesuje, da kažem, ovi koji neće da izlaze, što oni žele da postignu time, gospodine Bakarec? Mislim, šta se postiže bojkotom? Ne kapiram... Šta je cilj toga? Nema nekog velikog cilja. Znate, to se Đilasova politička ideja je da on stalno sebe zafarbava u ugao i onda ne može iz toga da izađe, nego novim ekstremizmima izlazi iz starih ekstremizama. Znači, jedan od njegovih ciljeva je da izbegne poraz. Međutim, bojkotom ne možete da izbegnete poraz na izborima. Bojkot je poraz na izborima. Jer Đilas je video 18. 20. 22. 23. Poražen je u četiri runde izbora. 18. prvo kad su bili beogradski. Dakle, čemu, šta on se trudi da izbegne? Pa izborni poraz. Znači, slede nam 2. juna svi izbori onako kako je opozicija tražila. Mi smo im izašli u susret. Znači, zato što... Nema tu neke političke ideje, znači samo izbjegavanje poraza, međutim sad ga je to skupo koštalo jer mu se raspala koalicija. Mi to treba lepo da znamo. Ono što se grbo rodi, vreme ne ispravi. Pokušali su najstrašnije i sami priznaju to da zloupotrebe, ovo o čemu Dejan govori, one dve tragedije priznaju da su pokušali da zloupotrebe, kažu nismo to lepo kapitalizovali. Pa šta niste kapitalizovali? Dve tragedije, za dve tragedije ste optužili Vučića i državu, SNS, ne znam koga, pa krivi su roditelji prvo tih mladih ubica, a ne bilo ko drugi, nije čak kriva ni škola. Prema tome, otišli su, Đilas odlazi u prošlost, dolaze novi. Dakle, samo da se setimo šta je sad sve tu u igri. Znači, bit će teška borba za izbore i lokalne i beogradske za 2. juni. Znači, građanima ja da pošaljem jednu zgodnu poruku. Ako nećete Beograd juče, u Beogradu danas, onda glasajte za listu Aleksandar Vučić Beograd sutra. Jer je to jedino što vam donosi siguran Beograd sutra u kome će 2027. mislim, plate biti između prosečne plate, između 1400 i 1500 evra. To je sigurna i za to će Beograđani da glasaju. A ovi, da kažem, šest stranaka, pokazuje se koliko su bezidejni ove koje izlaze na izbore Đilasovci. Oni nemaju ni kandidata za gradonačelnika. Evo, ovaj Savo Milošević je bar izašao, rekao, ja sam kandidat za gradonačelnika. Naravno, ubedljivo, to će sad biti istorijska pobeda 2. juna. Naravno, bit će teška borba, ništa nije gotovo, ali ubedljivo će pobediti Aleksandar Šapić. Ne samo u Beogradu, nego u celoj Srbiji i u Beogradu će pobediti Srpska napredna stranka i njena lista zato što nude program. Opozicija bez ideja. Evo samo da ja predviđam, evo to vam je, ja mislim, od političkog sada analitičara u meni, samo Milošević će da pregazi ostatak opozicije, bit će drugi, bit će daleko, daleko iza Aleksandra Šapića, nego on će biti drugi. Ali samo da kažemo koje su, on se pre dva dana kandidovao
I preporučio se. Kaže, njegove preporuke dve je dao koje su sramne. Kaže, blokirali smo Gazelu. On je, kaže, blokirao. Jeste. Pre 21. je on blokirao. A šta znači to? Pa kršio si krivični zakonik tako što si blokirao međunarodni autoput. Čime se hvališ? Znači, maltretirao si desetine hiljada Beograđana koji prolaze autoputem. Dakle, to mu je jedna preporuka, ali to preporuka nije. A druga preporuka mu je, kaže, blokirao je, sprečio je Rio Tinto. Prvo, nije sprečio Rio Tinto, Rio Tinto je dalje tu. A drugo, Rio Tinto je doveo Zoran Đinđić i to nije ništa loše. To je dobro što je Zoran Đinđić doveo Rio Tinto još 2001. godine. A šta u stvari kaže to kad se Savo Manojlović, ne Milošević, Manojlović hvali da je sprečio Rio Tinto? On sprečava ekonomski razvoj Srbije i Lozničkog kraja. Jer da Srbija proizvodi litijum, baterije i električne automobile u drugoj fabrici, osim Kragujevca, imala bi 10 milijardi evra godišnje, najmanje tokom 5 do 10 godina. Znate, koliko bi nam skočio BDP? Jesu to preporuke za kandidata za gradonačelnika? Pa, apsolutno nisu i građani će znati da kažu svoj sud o tome. Da. E sad, mene tu sad interesuje još nešto. Gde je u toj cijeloj priči izbora koje nam slede Ine Storović? Da. Joana, ja bih voleo vama da na neki način pružim podršku. Vi ste krenuli sa emisijom fantastičnom temom, a kada pričamo o ovim najlošima, najzlima, kako vi zakažem... Najgorima. Najgorima, evo, to je jednostavnije. A onda počnemo malo priču kristališama, onda idemo prema boljima. Malo boljima. Ne dobrima, nego malo boljima. Možda ostaje nada u tom nekom vaskršnjem svetlu, prilazimo u tom prazniku, a možda postoji nada da takvi praznici, na njih utiče vera, da utiče ono što je najbolje u ljudima. Možda i one shvate, kao što shvate i Vuk Jeremić, i kao recimo, mi imamo sjajne primere u opoziciji. Recimo Milica Zavetnica, to ne treba da se krije. Milica Zavetnica je pokazala kako može jedan lider opozicije, tvrde opozicijne partije, da pokaže da je važnija Srbija, da neće da bude opozicija svoje zemlji, da neće da sarađuje sa Đilasom, nego hoće da pomogne Srbiji i srpskom narodu. Imamo mi sjajnih primjera u opoziciji, ali kažem, ulazimo u toj vaskršni period, to je najveći hrišćanski praznik, dakle Vaskrs, Gospod je stradao za sve, pa i za te najgore. Hajde da svi građani prvo se molimo i da Gospod da snage Aleksandru Vučiću, predsjedniku ove zemlje, da nastavi, da izdrži ovo što radi za Srbiju. Da nastavi da se bori za Srbiju. Jer ovo što je on uradio u poslednje vreme, zaista nije zabeleženo u istoriji srpske diplomatije i državničkih tih odnosa prema svojoj zemlji i drugim zemljama u svetu. Nemojte zaboraviti onaj sjajan govor u Savetu bezbednosti, onda naravno na Skupštini Ujedinjenih nacija, pa onda onaj susret fantastičan u Francuskoj, pre toga sjajni odnosi sa Mađarskom, Grčkom, Španijom. Dakle, predsednik je krenuo u jednu ozbiljnu diplomatsku ofanzivu. Rezultati su ogromni. Vidljivi su golim okom. Vi vidite šta se desilo. Evo sad je odložena rezolucija, donošenje rezolucije o genocidu u Srebrenici. To je plod te aktivnosti diplomatske. Dakle, da Gospod Bog da snage, mi građani da se samo... A čini mi se da predsjednik nikad duže nije bio van zemlje u tom kontekstu? Nikad, čini mi se, nikad, ali čini mi se... Neobično, onako bez njega ovde. Bukvalno, najsnažniji do sada i... Samo nemojte, ljudi, samo jedno zlo može da nas pogodi, a to je i to, samo to da nam se ne desi u našem životima. A to je da Aleksandar Vučić ne odustane od politike. Samo to nemojte da nam se desi. Zato ovi zli, samo da umanjimo to njihovo zlo, da prestanu da napadaju ono što nikad su u politici ne radi. Ne napadajte porodicu Aleksandra Vučića. Ne napadajte na taj način na čoveka koji vodi ovu zemlju. A onda cela opozicija, kada to shvati, onda dođe do ozbiljnih rezultata. Kao što je napravio sad Vuk Jeremić, rekao sam Milica Zavetnica, a onda ulazimo u najvažniju stvar, a to je da radimo svi zajedno za državu Srbiju. Pois